Ovo je uvijek bila njena bolna tema. Lepa Lukić, čuvena pevačica narodne muzike, u mladosti imala abortus, a nakon toga želela je da ima naslednike, ali joj je želja ostala neostvarena. To je bilo pre više od 55 godina. Bila je to rana trudnoća, dete nije bilo praktično ni začeto kada sam ja abortirala. Mnogi tu urade pa imaju po petoro šestoro dece, kazala je ona. Nisam znala da će to da se završi ovako. Ne znam i nikada neću saznati da li taj abortus uticao na to da više nemam dece. Nije mi to niko rekao, svevremeno je govorila o bolnoj temi koju inače izbegava. Tada sam imala 25 godina i nije mi bilo vreme da rađam decu, htela sam karijeru. Normalno je da budem uspešna pa da stvaram porodicu. Onda se desilo to i nisam znala šta će tu sledi, kazala je pevačica. Ja sam kasnije operisala i neke prerasline na materici, ali nikada više nisam uspela da zatrudnim. Čak su mi produvavali i jajovode, ali sada više ništa nije ni važno jer ja nemam decu. Takva je sudbina, pomirila sam se sa njom, dodala je tad. Lepa je u više navrata pričala da je u Beogradu da peva došla sa sela bosa bez novca, ali sa ogromnom ambicijom da uspe u životu. Nedavno je govorila o prevari bivšeg supruga kog je uhvatila u krevetu sa drugom, kao i ugovoru sa RTS-om koje je bila potpisala, o kom se dugo, dugo pričala.